Ja sam u suštini, šta Dino isto je rekao, jedno veliko dijete koje se voli igra. I to me u životu i koštalo je sve, ali u tim trenucima ja nikad nisam razmišljao da neki šut ili neki pas ili nešto napraviti da bi to moglo imati posljedice, da bi to moglo ići na loše. Ja uvijek kažem, ja bi se više iznenadio kad bi ga promašio nego kad bi ga pogodio. Optimizam i neka pozitivnost, to je neophodna stvar. I ono što je on rekao, to je jedna velika istina, je da svi sportisti su u stvari velika deca koje vole da se igraju. Jer ko bi normalan odabro zanimanje gde ti sad šutiraš na koš ili udaraš loptu ili plivaš nešto u bazenu.